Kad idu oni na Zlatibor i Janja i ova Maja se ovako smrzavaju, idu i Debera ovako se kopne i gože Zlatibor lupače moro. Moro bude malo ladno. Mogu slobodno da kažem dobro jutro zato što je pola četiri, tako? Pola pet. Pola pet već. Jao, znači mene je Tamara probudila, mi smo spavali jedno sat vremena, a Tamarin krevet je tako udoban i ona posteljina i sve, tako da sam ja ljudi jedva ustao. Pljuštala je kiša, došli smo na aerodrom, prošli smo check-in, hvala Bogu, bila neka fina devojka. Meni je i kofer bio overweight i ručni protiv mi je bio overweight, ali je bila devojka i moj šarm nije mogla mom šarmu dodali. Tako da, evo smo došli do aparata da jedemo. Polažem nade da će ovaj vlog biti bolji i da će do ovog vloga krenuti sve kako smo planirali. Ovako govorim. Evo ovako mi izgleda ljudi, jedno psihičko stanje jedne mlade devojke. Rekao da si mi šanerka. Znači, bukvalno, gledajte ovo, molim. Jesam ja pao na eksternu bateriju, jesu? Ja, odušite, ne stresira me više. Ljudi, ne znam da li se sjećate, ali... Aluete, žonti, aluete, aluete, žonte plimere, okim... Aluete, žonti... Sad komentarišemo... Ne mogu mnogo velikih... Sad komentarišemo, Tamar i ja, gde će ovaj narod u Finsku? Koji? Moj? Molim vas, objasnite mi, koji su ti ljudi koji idu u Finsku? I to nije znači kao samo budale. Kao idu u Helsinki, pa idu... Idu, bre... Nego idu na severni pol. Bukvalno. I ono, da li ćemo da imamo Djeda Mraz? Pa sigurno, da mu sad već uveliko radi. E, rešio sam zato što je jako naporno i jako nam se spava i let je trajeće na 3 sata sigurno. Da ubrzamo ovu vlogu i vidimo se u Finskoj 3-4. Narode, kako smo rekli prošle godine, beš? I čao narode, ne sećam se. Prošle godine dana. Ljudi, znači znali smo da je u Finskoj hladno. Isto sam to rekao sam hladno. Stvarno? To je isto. Znači znali smo i očekivali smo da bude hladno. Ljudi, znači mi smo prešli 200 metara iz, ne iz hotela, nego iz aerodroma do automobila. Smrzle su mi se ruke, znači vidi, sve, skroz. Evo smo opet u kolima, idemo ka hotelu. Dobrodošli u Finsku. Konačno smo stigli, Tamara se smrzla. E, znaš kako, jel si gledala veš i njubu najgoj paniku? Ne. Da, Tamara je inače, da, Tamara je inače jedina osoba koja nije gledala njubu najgoj paniku. Znaš ti kad idu oni na Zlatibor i Janja i ova Maja se ovako smrzavaju, idu i Debera ovako se kopne i gože Zlatibor lupače moro. Moro bude malo ladno. Što se tiče dana u Finskoj, ovo je dan. Inače, našao sam, ja bez jebanci, Tamara, ja neću da spavam ovdje, prte. Ja spavam ovam. Yeah. Hoću ozbiljno. Što sam srećno. Ja ću da jedem sad. A šta misliš, ne puno? A? Ja ne puno. Ja bi dadam do restorana da nešto jedem, sam gladan, kao budala. Jesi gladna? Ne. Fuck.
ona nikad ljudi nije gladna, znači bukvalno se osjećam pored nje tako loše. Znači... Evo si ti stalno gladan, to si glasan da ću jutros. Znaš ti, kad je to bilo? Kralim se. Ovdje da ne idemo. Znači, znaš da izgledaš kao krila nekak, pa ti si u stvari Victoria's Secret Angel. Tako je. Tako izgleda. Tako je. Ajde, Victoria, diži se. Kako si ti kretan, daj ruku. Jao ljudi, toliko nas je stigao umor. Ovdje tek 12 popodne, nema duša spava. Inače, u ovom hotelu gdje smo bili, brava nešto nije funkcionisala kako treba i nikad nismo znali da zaključamo vrata. I pogledajte sad Tamaru dok ja pričam, ona sve vrijeme pokušava da zatvori i ne može, znači plaću. Možeš? Da, kako? Tačno sam znao. Tačno sam znao. Idemo da jedemo. It's cold for summer night. I text you, I'm sorry, I don't mean to bother, but figured I gotta try. And you say you're busy, but I don't believe you. It's keeping me up at night. The way my emotions keep turning around. Ljudi, ručali smo ili smo doručkovali? Šta smo radili? Jedno i drugo. Ovdje je pola dva, već pada mrak. Mi noćas nismo spavali uopšte, tako da smo sad rešili da idemo da dremnemo par sati. Onda ćemo vidjeti šta ćemo, tako da se sad odjavljujemo pa se vidimo kasnije. Ajde, čao. Sve u svemu spavali smo malo, ja sam i dalje sad nešto komiran, idemo sad kolima do centra grada da vidimo šta ima, da baš ne presedim u sobi cijel dan i to je u principu to. E ljudi, došli smo u supermarket kao i uvek u svakom vlogmasu, da ulazimo u supermarket da uzmemo nešto da prezimimo, što se kaže. Krenuli smo kolima u grad, ali znate kad ne znate ništa? Šta sve ima ovdje? Ovdje smo da kupimo nešto, jedemo i da tražimo kafić, pa se javljamo posle. Cause I wanna be loved by you, you. I wanna be loved by you, you. Znači, narode, imamo mali problem. Parkirali smo se u shopping centru koji je sad zatvoren. I sad moramo, ja ne znam kuda, idemo dole da samo probamo. Pina, repa, kis, pazi da jako. Zato, a ne, meni, ne, Tamara je lepo rekla, opa, pazi, klizova. Jako. Lepo si mi rekla da će se shopping centar zatvori, a kao ne, plaza u Kragujevcu radi do 10. Ko te pita za plazu i za Finsku? Sva sreća. Pa staviš ove stepe. A gdje ja sam, naopak, hoćeš. I narode, stigli smo u... Nije ovo hotel, ovo je, mislim, jeste hotel. Ovo što dođe je kao Deda Mrazov, ne zna ni on šta. Istuširao sam se, dobro, ne znam, to vam baš nije neka informacija. Ne, ovo kao zulje jako čudno miriše. Nemoj da lupaš gluposti. Kao oregano neki, pizza neka. A, znaš šta? Šta ovo? Ljudi, ja, ljudi, ne, nego, znaš šta, ja svako večer stavim 3 kapi ulja divljeg origana u kokosovo ulje. Ja sam se smuvana, moja zavada. I onda ja tako ispiram usta i sve da ne bi imao ove afte i sve. Ja sam se sve namazala. A jesam ti rekao da mi ne diraš? Jesam ti rekao da mi ne diraš? E, zvoni sad ti kao mene zlostavljaš kao ne... A ja u sebi bio dobar čovjek. I čekaj da došao sam se da kažem, istuširao sam se, ne znam kakva je tu informacija. Vidite vi ovu pidžamu, mislim morao sam da kupim da ne idem više u negližeu da me gleda ona, pošto moje telo
Seksi mišići. Tako da, ordo da ispiram, da ispiram desne. Ti si stvarno namazala. A uvek napriješ neko sranje, znači, a ne. Znači, kad legno, da će se buvaš sranje od jedeš picu. Ja ću, inače, ljudi, ja sam, ja sam danas... Pomeriš kao pizza. Čekaj. Kuka pičoza. Inače, ja sam danas ljudi spavao ovde. Ne svatate, ali vi ne svatate koliko je to dobro. To je bukvalno kao neki, mislim da će i večeras tu sabirno da se ova izmazala sa uljem, koji smrdi nenormalno. Tako da ništa. Odo, moram da idem već previše dugo. 2 minuta snimam. Inače, ljudi, to vam je stvarno jako dobro ako imate problema sa aftama ili tako nešto. Šta ja pričam u vlogu, bože. A šta će sad meni po rukama da se desi? Oće su prelepe. Biće ti mnogo lepe ruke. Znaš, gde sam još namazala? Na facu? Ne. Gde si namazala? Dobra! Po stomaku, sve, torzu. Ja sam mi bilo lepo toplo i Znaš što inače kokos ulje je super za beljenje zuba? Možda ću ti zato da pobjeli. Ne, samo jeste. Molim. Da. Ti ćeš meni da napraviš za Insta storije da imam da uploadujem. Ja? Da, ja sam kraljica ovog univerzuma. Molim. Da, ja. Ne postoji niko bolji od mene na svetu. Bravo. Ne? Ja. Tvoje mišljenje o meni. Sve u svemu, sad sam shvatio da se nisam odjavio za današnji ovaj vlogmas. Tako da, hvala vam što ste gledali i ovaj. Ja mislim da idemo uzlaznom putanjom što se tiče snimaka i da će biti sve zanimljivije i sve uzbudljivije. Konačno smo došli, odmorili se i sutra ustajemo rano, iako je 2 ujutru, ustajemo rano i... ne znam da ste čuli to. Ustajemo rano i kreće avantura. Idemo da vidimo koga? Djeda Mraza! Yeah. Ajde, laku noć.